Evanđelje po Jovanu, 16. glava. Ovo sam vam kazao, da se ne sablaznite. Isključit će vas iz sinagoge, čak će doći čas da će svaki koji vas ubije pomisliti da Bogu služi. I ovo će vam činiti zato što nisu upoznali Oca ni mene. A ja sam vam ovo kazao, da se vi setite toga, kada dođe vreme toga da sam vam kazao. Nisam ovo rekao od početka, zato što sam bio sa vama. Delo Duha Svetoga. A sada odlazim onome koji me je poslao i niko od vas me ne pita kuda ideš. Nego je žalost ispunila vaše srce zato što sam vam to kazao. Ali ja vam govorim istinu, dobro je za vas da ja odem. Jer ako ne odem, pomagač, utešitelj neće doći do vas. Ako pak odem, poslaću vam ga. I kada on dođe, dokazat će svetu da ima greha i pravednosti i suda. U pogledu greha, što ne veruju u mene. U pogledu pravednosti, što odlazim Ocu i neće me više videti. U pogledu suda, što je vladar ovoga sveta osuđen. Imam još mnogo da vam govorim, ali sada ne možete da podnesete. A kad on dođe, duh istine, uputit će vas u svu istinu, jer neće govoriti sam od sebe, nego će govoriti ono što sluša i najavit će vam što će doći. On će me proslaviti, jer će uzeti od mojega i javiti vam. Sve što Otac ima, moje je. Zbog toga rekoh da će uzeti od mojega i vama javiti. Žalost će se obratiti u radost. Još malo i nećete me više gledati, i opet malo pa ćete me videti. A neki od njegovih učenika rekoše jedan drugomu, šta je to što nam govori još malo i nećete me gledati, i opet malo pa ćete me videti. I ja odlazim Ocu. Govorahu dalje. Šta je to malo? O kojem govori? Ne znamo šta govori. Isus je razumeo da su hteli da ga pitaju i reče im, raspravljate među sobom o onom što vam rekoh još malo i nećete me gledati, opet malo pa ćete me videti. Zaista, zaista kažem vam da ćete plakati i tugovati, a svet će se radovati. Vi ćete biti žalosni, ali će vam se vaša žalost obratiti u radost. Žena je žalosna kad rađa, jer je došao njen čas, no kad rodi dete, ne seća se više muke od radosti što se rodi čovek na svet. Tako ste i vi sada žalosni, ali vidjet ću vas opet, pa će se vaše srce radovati i tu vašu radost ne može vam niko uzeti. I u onaj dan nećete me pitati ništa. Zaista, zaista kažem vam, ako u moje ime zatražite što god od Oca, daće vam. Do sada niste ništa tražili u moje ime. Tražite i dobit ćete da vaša radost bude potpuna. Ovo sam govorio u pričama. Doći će čas kada vam neću više govoriti u pričama, nego ću vam otvoreno govoriti o Ocu. U onaj dan molit ćete u moje ime i ne kažem vam da ću ja moliti Oca za vas. Sam Otac vas ljubi
zato što ste me voljeli i verovali da sam ja izašao od Boga. Izašao sam od Oca i došao sam na svet, sad ostavljam svet i opet idem Ocu. Rekoše njegovi učenici, gle, sad govoriš otvoreno i ne govoriš nikakve priče. Sad znamo da sve znaš i nemaš potrebe da te ko pita, po tome verujemo da si izašao od Boga. Odgovori im Isus, sad verujete? Evo, ide čas i već je došao da se razbegnete svaki na svoju stranu i mene ostavite sama, pa ipak nisam sam, zato što je Otac sa mnom. Ovo sam vam govorio, da imate mir u meni. U svetu imate nevolju, ali budite hrabri. Ja sam nadvladao svet.